Klub za stara i odrasla lica gerontološkog centra Jelena Cualeksincu organizovao je novogodišnju zabavu za svoje članove. Sa njima se družio naš dopisnik iz Aleksinca Dušan Stevanović, pa da vidimo kakve utiske poneo. Da treće doba i nije tako strašno, pokazali su članovi kluba za stara i odrasla lica gerontološkog centra Jelena Cualeksincu, koji su u svojim prostorijama organizovali žurku povodom nove godine. Uz lepu muziku, sokove, a svako je poneo i svoje kolače od kuće, igralo se i pevalo. Zaboravili su penzioneri na pritisak, bolove u leđima, sklerozu, samoću. Već su zdušno igrali, pevali, veselili se. Kao da su u najboljim godinama. A možda i jesu. Naručivali su pesme iz mladosti, a leto je tu i bakšiš. Jer jednom se živi i život treba proživeti, ako ne ranije, onda bar sada kada su deca i unuci negde daleko u inostranstvu, a oni ostali sami. Ovo im je jedina prilika da se druže, popričaju, izjadaju i pohvale nekima koje možda i ne znaju najbolje, ali nemaju kome drugom. Tu se sklapaju nova poznanstva, pa nikad se ne zna, možda i nešto više, jer treba čovek čoveku za starost, pre svega kao drug, da mu pruži lek i lepu reč. Članovi kluba Jelenac često organizuju izlete i posete sličnim klubovima po Srbiji. Važno je družiti se, važno je kretati se među ljude, jer samoća ubija. Naredna žurka mlađih od 60 godina organizovat će se 13. januara povodom Srpske nove godine. Za televiziju Laser iz Aleksinca, Dušan Stevanović.